Roditelji, kolege, prijatelji, poštovani predsedniče, izuzetno mi je drago da smo danas svi ovde zajedno da otvorimo, tako reći, novu školu koja je urađena projektom prekogranične saradnje savremene i tehnički modernizovane ustanove. Skoro smo sve promenili izuzev temelja i zidova. Sve to ne bi uradili da nismo imali izuzetnu podršku opštine i kancelarije koja je eto mogla da nam pruži svoje usluge i dan danas to čini. Projekat je vredan blizu 100.000 eura. Sve šta je urađeno, ja ću pokušati da vam nabrojim, ali svi ćete moći da uđete unutra, pogledate i vidite. Škola je uređena iz polja, iznutra, krov je promenjen, namještaj promenjen, nov je, informacijona tehnologija, kompjuteri, video, BIM, laptop, sanitarni čvorovi. Mi smo uputili pozive i ministarstvu, ali eto kao imaju neke obaveze, mi ćemo staro grejanje zameniti centralnim grejanjem i to grejanjem na pelete. Mislim da će ova škola ima jedan savremen izgled i zadovoljit će sve savremene standarde i zahteve u obrazovanju.